Možda mi objasniš jednu stvar. Šta ono vičeš, ono, na ba, na, na, na ba, na? A, na goveda, na goveda. Ali šta im kažeš to? Želim da idu. A na ba, na, šta znam? A, na ba, na, na ba, na, na ba, na. E, pa to čuvaj mi. Goveda čuvaj, goveda čuvaj, ne vičeš na goveda. Ne vičeš drugo ništa, na goveda vičeš. A kaži mi, šta misliš ti o ovome što se desilo Vučiću tamo kad su ga gađali kamenjem? Znaš ko je Vučić? Ne znam. Aleksandar Vučić, znaš ko? Komu jele mate, bre? nemoj tako, ovo ide u dnevnik, bre. Ovaj snimak ide u dnevnik. Nek ide, koga jebe. Koga jebe, nek ide u pičku matru, bre. Mi izrali i vješali izrali. Koga jebe, koga si izrali, kad nije ništa. Aj mu jebe mate njegovu.